Nalazimo se u selu Jablanica. Ćao! Na Zlatiboru. Ćao! Evo, ima vremena Zaza i Damaš. Izlazimo sada i napravit ćemo jedan klip o Zlatiboru. Tu šetamo se. Krećemo. Zlatibor iza automobila. Ej, ovde malo zastani... Smo tu da došli? Mislim da smo, da, da. Jeste, da. A evo ga ovaj što tera volove. Pogledajte, drvena. Baš lepo. Pogledajte šta, kako je dobro. Od drveta. Dobro. Dobro. Krećemo. Snimi našu drugaricu pozadu. A, to ćemo usput. Čekaj da snimimo ovo selo. Strugara. Eno ga tornik gore. Desno se peli. Jablanica. Jablanica. Da, desno. I Zlatibor. Kakva zelena boja Čajetina. Nam je destinacija. Zlatibor. Ovo je lepo. Penjamo se. Ej, eno ga onaj vidikovac. Da, da, da. Tu smo protrčali. Eno ga tamo. Da vidi. No, ovo lepo. Smo se popeli. Borići na sve strane. Kad je bilo strane. Hladno mnogo. Čekaj da snimimo. Evo, selo se vidi u daljini. Idemo. Na sve strane ima razbacane kuće. Gradi se i ja sam očekivao više drveća. Ono, stenovito, stenovito. Tako je bila Nebevski visovi. Četiri vrha Zlatibora. Pet. Da, četiri smo na trci, a i prošli smo pored petog. Ljuljaš je prvi, čini mi se, bio taj što smo prošli pored njega. Drugi je bio Orlić. Treći je bio Jelova gora. Četvrti je Tornik sa 1496 i peti je bio Liska. E, to spuštanje niz Lisku, kamen, do kamena. A vrlo je nezgodno trčati. Evo, tu smo prošli isto. Da, da, da. Evo ih Merkacije gore u vrhu. Zavaka nam čar. Tu smo ukrstili ovaj asfalt. Zlatibor. Zlatibore pije. Evo žičare, ostaci. A evo je žičara ovde. Evo je. Sa ove strane vidimo malo Zlatibore. Thank you.
kaže da Zazane nije šampion u vožnji, kao i u trčanju. Kako Zaza vozi, a? Odlično! Nego da se usredsredimo prirodnim lepotama. Ti voziš, ja snimam. Krivina do krivine. Epa. Aha, druga. Kakvo drvo? I ovo, nego ti još jedno. O, pa to ne mogu da uhvatim. Kakvo lepo drvo. I... Evo ti vrh Torni. Da, tamo smo bili. Tamo za Tornik. A mi gde idemo? Idemo dole, viš? Krst. Je dobar, jedino što ima mnogo krivina. No, kako mi se pije kafa. Predivna priroda. Da uživaš dok voziš. I dok se voziš. Gradi se, nema šta. Eno tamo vidim gondolu. Eli vidiš to? Da, da. Tamo pravo. Da, rade gondolu. U daljini. Ima i krava. Zlatibor, pravo. Tornik, 1,7 km, raskrsnica. A mi ćemo na drugu stranu. Idemo pravac Čajetine. I nazad kući. Već smo bili na Torniku. 1496 metara. Žičara rade. I evo i Ribničkog jezera. I gondole koje idu iznad jezera. Lepo.
pored jezera, to je naravno Veštačko jezero, evo i brane. Isprazni se baterije. Gradi se na Zlatiboru. I izbliza. Gondole gore. Koliko ovo ima dugačko da je sa gondolama. Evo ih i ovam. Evo ih gondole. Prolazimo ispod njih. Zlatibor. Jedno naselje. I to bi bilo dovoljno. Dovoljno sa Zlatibora, ja prvi put. I evo, pozdravljamo vas. Zaza, ćao. Alonso i ja. Pozdrav!